Dan. Nova. A da, ti vam, evo. Ovdje, vrate. Sam šuk ispod bulje. Ispod baš. Da. Ovako. Ovdje. Ja. Polako. Na deset i ovako. Opet. Zadrži. Februar je stari najduži, brate. Dug februar nije, brate. Jebote. Dug. Januar mi proletao. Ne znam, nije šta mi proletao. Nije razlost. Jebem ti reality, brate. Razmišljaš šta kažeš kad budeš izlazio na, u studiju? Sad sam o tome razmišljao. Života mi ti kažem da Bog dobro. Imam te moći ja. Sad sam o tome razmišljao. Kunem, pitaj mi bilo pa da ti je dugo prošlo ovo, ja bih rekao, ni ja ne znam šta da odgovorim. Da ti ja ne znam da bi napušao reality, šta bi radio. Sad sam o tome, evo, kunem ti se životom, sad sam o tome razmišljao. Aj ruki iza ako što uže može. Kako što uže? Ovako što... Ruka čvrda imaš, tipa, ti je mora se pučem nazad. Pa, povuć se, ako moraš. Da, da gore sam, pa. Da, da, tri, četvr, petnaest, šestnaest. 17, 18, 19, 20, 21. Ne znam šta bi pričao to, majke. Ma ne znam, ja ne ti. Ja sam mogao još bolje da se zezam, eto to mi je krivo što nisam. Malo sam od sebe. Ja dva meseca ćutao.